Dobar dan, poštovani hrabri građani koji ste došli na ovu konferenciju za novinare. Ko što vidimo, niko od medija zvanično nije još došao, pretpostavljamo da neće ni doći, tu treba mnogo hrabrosti, ali zahvaljujući pres centru, svi će biti u prilici da vide šta ćemo mi i o čemu ćemo govoriti danas. Ja vas molim pre konferencije za novinare da svi isključite mobilne telefone, da ne bi imali problema. Hvala vam. Dakle, još jednom se zahvaljujem. Zaista je trebalo hrabrosti doći na ovaj skup posle ovih, da kažem, medijskih nastupa predsjednika Republikanske stranke i na neki način linča koji je sproveden protiv slobodne reči. Malo eksplozivni naziv ove naše konferencije za novinare je Kapetani ubice i pljačka veka Er Srbije. Zato nam je jasno zašto ljudi nisu smeli da dođu. Jer to je zaista jedna škakljiva tema koja treba da interesuje sve građane Srbije. Danas će govoriti predsjednik Republikanske stranke gospodin Nikola Sandulović i kapetan Vlastimir Milinković. Za početak, ja ću uvodnu reč dati predsjedniku Republikanske stranke gospodinu Sanduloviću. Hvala, Branka. Želim da pozdravim sve prisutne. Želim da pozdravim sve medije, režimske medije koje nisu došli. Kao što vidite, ja sam čovjek koji se ne plašim Aleksandra Vučića i ostale kriminogene strukture koje su zarobile ponovo Srbiju kao 1945. godine. I istina će izaći, uvek će naći svoj put do kraja. Danas sam, nažalost, svedok jednog katastrofalnog stanja u Srbiji i svedok sam jedne, mogu reći, sudbonosne odluke gospodina kapetana Vlastimira Milinkovića, koji je vođen svojom savešću rešio da prvi put u istoriji srpskog vazduhoplovstva iznese one tajne koje nisu dostupne svim građanima Srbije. Danas ovu konferenciju za štampu prate sve relevantne agencije vazduhoplovstva u Evropi i direktno naši republikanci u Americi. Ja sam već obavestio i skrenuo sam pažnju kakve su posledice politike koje vodi Er Srbija i kakve su moguće tragične posledice po živote tih putnika, što je i bio uzrok sazivanja ove vanredne konferencije za štampu. Ja ću se truditi da danas pustimo živog svedoka jednog od najhrabrijih pilota kapetana u istoriji srpskog vazduhoplovstva, koji je smogao snage, volje i moralne odgovornosti, ljudske i profesionalne, da iznese ogromnu tajnu koja je čuvana i da se dobro zamislite da li je sigurno putovati Er Srbijom i kakve su to posljedice koje su mogle da se dese. Ja ću dati svoju završnu reč kao i predsjednik stranke i hoću da napomenem da je gospodin Vlastimir Milinković i inače i potpredsjednik Republikanske stranke, da ne bi slučajno nekom od ove fašističko-komunističke vlasti palo na pamet da pokušava svoju represivnu politiku ućutkavanja da izvrši bilo kakav atak na njegovu porodicu i njega lično. Upozoravam javnost, skrećem pažnju republikancima mojim na Balkanu, čiji sam inače i predstavnik Unije republikanaca Balkana, i pozivam sve republikance u Sjedinjenim Američkim Državama da dobro prate ovu konferenciju za štampu i vide u kakvim fašističko-komunističkom režimu se bore republikanci za spas ove države, za spas demokratije i za spas života svih nas u Evropi. Jer avioni su danas jedno sredstvo koje može da bude katastrofalno. Vidjeli ste da teroristi mogu da izazovu katastrofu. Ovde se ne radi o terorističkim stvarima, ovde se radi o pljački neažurnosti i o ličnim koristima koje mogu da prouzrokuju
tragične posljedice po život. Hvala. Dakle, da predstavim. Kapetan Vlastimir Milinković je u srpskom vazduhoplovstvu već 35 godina, a njegov otac Živorad je bio kontrolor letenja u našem jugoslovenskom aerotransportu, kompaniji koja je bila čuvena po profesionalnim kadrovima. Kapetan Vlastimir Milinković, jedriličarski kurs prvi u klasi, jednomotorni avion prvi u klasi, vojni pilot prvi u klasi. U nacionalnoj kompaniji primljen je kao drugi na senior listi u aviokompaniji. Dakle, jedan od najboljih predstavnika našeg vazduhoplovstva. Otac je 3 dece, trenutno je zaposlen u svetskoj aviokompaniji u Vijetnamu sa platom od oko 20.000 evra. Preći ćemo odmah na slučaj koji smo i najavili, kada ste spasili živote 119 putnika na letu Cirih-Beograd, kada je iznad Alpa eksplodirao hladnjak. Kapetane Milinkoviću, izvolite. Hvala lepo, dobar dan svima, hvala na ovom odzivu, hvala i sa moje strane medijima koji se nisu odazvali na naslov piloti ubice. Ja sam stvarno iznenađen da jedna taka poruka ne interesuje ljude koji su privatizovali i vlasnici naše nacionalne kompanije. Hvala predsedniku Sanduloviću koji je prvi put dao prednost nekome da govori ispred njega i prvi put u svojoj političkoj karijeri stavio nekoga ispred sebe i seo pored nekoga. To je velika odgovornost i velika čast za mene u ovom trenutku. A što se tiče same profesije, slučaj koji se desio u Cirihu je jedan od slučajeva koji se skoro nikada u vazduhoplovstvu nije desio, nakon čega je izvedena jedna od najtežih u vazduhoplovstvu situacija. Za 8,3 minuta je avion vraćen i spušten na Ciriški aerodrom. Nakon poletanja u Cirihu došlo je do pucanja hladnjaka. Vi svi znate, vozite kola, znate šta je hladnjak i znate da dođe do pucanja hladnjaka, mora da bude u pitanju da li je ugrađen pogrešni deo ili mora biti ugrađen deo koji nije adekvatan ili mora da se nešto desi katastrofalno da bi došlo do pucanja hladnjaka. Nakon poletanja u Cirihu sa 119 putnika je došlo do pucanja hladnjaka i do izlivanja ulja u motor, desni motor aviona, koji proizvodi temperaturu i do 1000 stepeni, nakon čega je morao da se ugasi taj motor i u fazi penjanja donese jedna odluka, to je za mene bila životna odluka i kruna moje karijere, da zatržim povratak na Ciriški aerodrom i da izvedem tu najtežu proceduru za koju Airbus preporučuje 10 minuta, ja sam je izveo za 8,3 minuta. Znači, avion koji se priprema 20 do 30 minuta za sletanje, mi smo ga pripremili za 2 do 3 minuta i bili spremni da se vratimo na aerodrom. U tom trenutku eksplozija je bila iznad Alpa. Kako ste se vi osjećali u tom trenutku kao čovek koji ima odgovornost za 119 života i njihove porodice? Pa znate šta, Ciriški aerodrom je vrlo komplikovan sa posebnom koncentracijom kada sve radi, kada je sve kako treba, posebno se i brifuje i posebna je atmosfera u kabini prilikom poletanja sa Ciriškog aerodroma zato što jesu Alpi u pitanju i mora se voditi računa, pogotovo u vremenskim uslovima kada ne vidimo i nemamo vizualni kontakt, nego to radimo po instrumentima. Sad možete zamisliti kako to sve izgleda, plus kad ostanete bez jednog motora koji ima tendenciju da se zapali i da dođe do jednog požara, što je u vazduhoplovstvu vrlo značajno, koji ne može da se ugasi. Znači imamo požar koji može da se ugasi, a ovde bi bio slučaj da dođe do požara koji ne može da se ugasi, što je jedan od najtežih i najvećih problema u našem poslu, a što se i na simulatorima koji su na svakih 6 meseci vežba i treniraju se piloti da kada dođe do ovakve situacije spase prvenstveno živote, a onda zatim avion, a onda zatim ime kompanije i sve redom, ceo sistem koji funkcioniše da bi proizveo jednog kapetana koji
jedanput u životu se nađe u toj situaciji da spasi 119 života. U pitanju Air Srbija. U pitanju je Air Srbija koja je rentirala 11 Airbusova, koji su stari Airbusovi. To nisu novi avioni kao što se predstavljaju javnosti i našem narodu, pošto ja smatram da svaki Srbin i građanin ove zemlje ima pravo da zna šta se dešava u javnom preduzeću i u svojoj nacionalnoj kompaniji. Svaki Srbin kada dođe na bilo koji aerodrom na svetu pogleda avion koji nosi našu zastavu i bude ili ponosan ili ne bude ponosan. Mi u ovom slučaju imamo 11 rentiranih aviona Airbus 320 koji su preko 15 godina stari i koji su stari avioni dovedeni kao naslednici JAT-a i bilo je potrebno dosta investirati u te avione stare da bi se doveli u stanje koje je normalno za letenje i to investiranje u avione je platio naš građanin. Rentirane avione. Kapetane Milinkoviću, to što ste vi uradili, to je jedna od najtežih procedura. Koliko sam ja upoznat, to je ušao posle vašeg podviga i u priručnike letačkog uputstva. Da li ste vi bili nagrađeni za ovaj herojski čin? Da, to je vrlo značajno da tu proceduru koju sam ja izveo, gospoda koja su došla iz Etihada, navodno veliki stručnjaci, u stvari skupljani po svetu, nisu uvrstili u knjige Air Srbije proceduru koju sam ja izveo u Cirihu. Znači, ni jedan pilot koji je prešao sa Boeinga na Airbus koji je doveden u Air Srbiju nije imao gde da pročita proceduru koju sam ja izveo u Cirihu nakon 35 godina mog iskustva. Meni procedura nije trebala. Ja sam je uživo izveo. Ali bi možda nekom drugom pilotu trebala. O čemu ćemo sad pričati nadalje? Da li ste bili nagrađeni? Ne. Nakon toga kada sam sleteo u Cirih, izašli smo ispred aviona, vidjeli smo veliku lokvu ulja ispod motora, što je bio signal, znači da je sigurno moglo doći do požara i da sam ostao još u vazduhu u takvom vremenu i u Alpima, 99,9% bi došlo do požara koji možda ne bismo mogli da ugasimo, a možda i do eksplozije. Kada sam sleteo i otišao u hotel, odmah su usledili pozivi od menadžmenta, ja se izvinjavam na grubosti, ali ja to moram da izgovorim, od lopovskog menadžmenta Air Srbije. Su usledili pozivi, nisu nas pitali ni kapetane kako ste, ni da li je posada u redu, ni da li ima povređenih putnika, ni da li je avion u redu, nego je bilo jedino pitanje: kapetane, molim vas da ne izađe u javnost i nemojte da stavite na Facebook. Na što sam ja bio potpuno šokiran koji je to stadijum drskosti, bezobrazluka i neke tajne u Air Srbiji. Vraćate se u Srbiju, da li ste pokušali da saznate kako je došlo do kvara na hladnjaku? Da, istraživanjem, normalno otvorena je istraga, što je i normalno u svetu da se otvori istraga po jednom takvom kvaru i dolazi do saznanja da je došlo do pucanja hladnjaka. Vi svi imate automobile, jasno što znači puca hladnjak, pogotovo na avionu, Airbusu, 21. vek. Znači da je u pitanju bio deo koji nije bio adekvatan, znači da je u pitanju bilo crevo koje nije izdržalo pritisak, znači da mi građani koji smo popravljali te avione, tih 11 aviona iz naših džepova, čak ih nismo ni popravili kako treba, nego su nas i tu krali na tim delovima koji su ugrađivali na tih 11 Airbusova. Iz čega ćemo dalje kroz ovu temu doći zašto je naslov pljačka veka.
Moram da se složim sa vama i da pročitam jednu informaciju za one koji ne znaju, dakle da kao potvrda još jedna, nedavno, 8. decembra 2017. godine, procurilo je u javnost isto tako da su u avionu Air Srbije otpadali delovi tokom leta iz Sofije i da je morao prinudno da sleti u Sofiju. Mediji su objavili da je u Bugarskoj pokrenuta ozbiljna istraga. Srećom nije bilo povređenih i uspešno je završeno sletanje. Međutim, interesantno je iz službe za informisanje Air Srbije je rečeno da su Air Srbije poštuju najviši standardi kad je reč o održavanju letelica i samom letenju. I da li su uopšte putnici zaista bezbedni? Dakle, ako otpadaju delovi, ako se sakrivaju te informacije od javnosti, da li su putnici bezbedni na letovima? Pa znate šta, da vam kažem nešto, potpuno je strašno da jedan takav slučaj koji se desio u Cirihu u Alpima bude zataškan. Znači, to je potpuno prešlo onu crvenu liniju ljudskosti. Da se ne pomene, normalno je da i vi ste svedoci da svuda u svetu kada se desi takav neki slučaj od reke Hudson pa nadalje, to se objavi, to se stavi u javnost, to ljudi znaju. Da se vratimo, vi obaveštavate menadžment, šta se dešava tad u tom trenutku? U tom trenutku praktično kreće jedan progon mene kao kapetana, zato što moja pozicija u toj kompaniji se malo razlikuje od ostalih 1200 zaposlenih i 200 pilota, tako što sam politički angažovan i tako što sam potpredsednik Republikanske stranke i tako što sam prilikom dolaska Etihada da preuzme našu nacionalnu kompaniju JAT, nakon nekoliko dana rekao da se radi o pljački veka, da se radi o prevari veka u vazduhoplovstvu, napominjem. Odmah nakon toga sam obeležen, normalno, što je potpuno normalno. Dakle, ne gledate na probleme jer ukazujete na propuste u radu menadžmenta Air Srbije. Ima li to ikakve veze? Znači ima. To što ste potpredsjednik Republikanske stranke, povezujete te dve stvari? Pa normalno, mislim, pazite da vam kažem nešto, menadžment Air Srbije, građani, mi ćemo tražiti, ja to očekujem od predsednika, da zadnje 3 godine poslovanje Air Srbije traži dnevni izvod šta je plaćeno i kako je plaćeno. Zato što kad ste pomenuli menadžment, molim vas, mi smo kao građani Srbije plaćali preko 500.000 eura mesečne dažbine i plate za menadžment iz Etihada. Pa zar je moguće da od nas 7 miliona Srba nemamo 10 mladih menadžera koji će da primaju platu kao što svi primamo platu? Direktor Dane Kondić, koji je dobio za 10 minuta ovde pasoš iz Gračaca, je imao platu do 20.000 eura. Pa ja pitam vas, to je direktor naše nacionalne kompanije. Po čemu? 20.000 eura, od 15 do 20.000 eura. Izvršni direktor 12.000 eura. Pomoćni direktor 7.000 eura. Izvinite, molim vas, a ljudi u unutrašnjosti Srbije rade i nadniče za 700 dinara dnevno i kutiju cigara. Dok menadžment Air Srbije ima 500.000 eura isplatu mesečnih dohodaka. Kapetane Milinković, da li je tačno da su 2016. 21. marta pripadnici BIA u ponoć ušli u vašu kuću i priveli vas na razgovor i to onog dana kad je predsednik Republikanske stranke otputovao u Tiranu na Kongres Republikanaca Balkana? Da vam kažem nešto, oni su verovatno pomislili da, s obzirom na moj fizički izgled i na moje ponašanje, da sam jedan mekani gospodin i tako dalje, što i jesam. Međutim, onda su sa tim verovatno se preračunali da bi mogli da me zaplaše, zastraše. Kao što su već i uradili sa nekim kapetanima, pozivajući ih u kabinet predsednika vlade tadašnjeg, ne želim... Predsednika bio. Aleksandra Vučića, ja se izvinjavam, molim se, meni se gadi da izgovaram to ime, ali Aleksandra Vučića, pozivali su kapetane u kabinet vlade gde su im direktno pretili još jedanput jedna reč za Air Srbiju, letiš sa posla i pretnje i tako dalje. Tako da, kod mene se desio taj slučaj da u 11:30 su me pitali jesu li vam deca kod kući, ja sam pitao zašto? Ja sam pitao zbog čega? Ja kažem, pa izvolite, nema problema, moja su vrata otvorena, dođite kod mene. Ne, znate gospodine, mi moramo tu u stanici, tako da ja sam na kraju, nakon ubeđivanja od pola sata, pristao i rekao, dobro, nije problem, doći ću.
obećali su razgovor od 15 minuta, oni su pričali 5 minuta, a ja sam nastavio da pričam sa njima još sat i 15 minuta, gde su me molili da prekinem da pričam, da me vrate kući. Vratimo se na naslov ove konferencije. Ubacio u priču da sutra ako se nešto desi ili jedan život bude izgubljen, da dobro snime ovo što su me priveli. Nadamo se da su to i uradili. Kapetane Ja se Milinković, nadam, da. vratimo se na naslov ove konferencije, kapetani ubice. Šta tačno podrazumevate po tim? Pomenuli ste kada smo se pripremali za ovu konferenciju da je Air Srbija napravila višak od 100 pilota i to, kako tvrdite, nedovoljno obučenog kadra. Da, to je jedan od najvećih problema i to je jedan čin gde su kompanija JAT postoji, naša kompanija, srpska, postoji 90 godina. 90 godina mi postojimo tradicionalno sa oca na sina, sa kontrola na ovog i tako dalje. To je sve urušeno dolaskom, ponovo mi se gadi da izgovorim ime Aleksandra Vučića, dolaskom, to je sve urušeno u nekoliko meseci. 90 godina naše tradicije vazduhoplovstva. Dolaskom te bande iz Etihada prepoznali su ljude koji su podobni bili. Ljude iz sindikata, ljude iz menadžmenta, koji su bili podobni da otvore vrata toj lopovskoj kompaniji, da uđe u JAT i da od toga napravi Air Srbiju, a samim tim su im obećali unapređenje. O čemu se radi? Tačno. Radi se o tome da postoji 4 do 5 kopilota koji su leteli skoro 10 godina u Air Srbiji kao kopiloti i prolazili čekove, pokušavajući da postanu kapetani, međutim na svakom tom čeku su pali. Postoji dokumentacija za to, gde postoji 20 najiskusnijih jatovih instruktora koji danas kažu ovaj čovek može da bude kapetan da bi sutra vozio vašu decu. Na koji način su birani ti kadrovi? I upravo to sad hoću da vam kažem. Nakon 10 godina i nakon 10 čekova, ljudi koji su bili kopiloti nisu mogli da postanu kapetani, a u roku od mesec dana do 2 meseca su proizvedeni njih 5 u kapetane nakon dolaska ove lopovske bande. Oni su direktno proizveli ljude koji ne mogu da sede na kapetanskom mestu i da voze 119 života iza toga. To možete da pitate danas 200 pilota osramoćenih, prestravljenih, da je to istina. Mi smo poniženi na taj način. I najbolji među nama, Velibor Slavu, i kada je to rekao na ovakvom jednom skupu, ljudi, šta radite, proizveli ste kapetana ubicu, dobio je istog sekunda otkaz. On, njegov sin i njegov supruga koji su radili u JAT-u. Znači, ja sam došao u kraj, lupio sam najveći mangup u šamar i ja sad tu vladam. Vi takođe više ne radite u Air Srbiji? Ja sam u Air Srbiji dobio, nakon mog slučaja, za koji smatram da je trebao zaista bude nagrađen, a ako ne nagrađen, bar je trebao da bude obaveštena javnost u Air Srbiji da se to desilo i da mi imamo kapetane koji mogu da spasu vaš život u tako jednoj situaciji gde će biti prilike da pričamo. Ja sam tih 8 minuta napisao na 50 strana. Tih 8 minuta ciriške vlasti su napisale na još 50 strana. Tih 8 minuta ćemo plasirati u javnost na 100 strana. A to vi ne znate u Srbiji da je bilo. Da se desilo. Nakon toga sam ja prošao jedan pakao, ja i moja porodica, i kada sam na kraju izašao ispred menadžmenta Air Srbije od 70 ljudi i pomenuo gospodina crash landing pilota Davora Mišinića i rekao mu zašto mene izbacuješ iz kompanije, a ti si crash landing pilot. Crash landing pilot znači čovek koji je slomio avion na sletanju, je doveden da bude na čelo srpskog vazduhoplovstva. Znači, izabran je najgori od najgoreg. Doći ćemo i do toga. Verovatno je gospodin, gadi mi se da izgovorim to ime, Aleksandar Vučić po svom modelu izabrao najgore od najgorih.
Doći ćemo i do toga. U prilog svemu ovome govori i nedavno istraživanje BIRN-a koje bi ja sad rado pročitala, dakle da Air Srbija zbog nepoštovanja procedure da bi mogla da dobije zabranu letenja, što je objavljeno 10. februara ove godine. Dakle, kompanija Air Srbija mogla bi da dobije zabranu letenja jer je angažovala pilote za koje nije dobila neophodnu bezbednosnu procenu policije i bezbednosno informativne agencije. Ovo je objavila, dakle, Balkanska istraživačka mreža BIRN, koja je dobila kopiju izveštaja istražnog tima Air Srbije. U njemu se navodi da je tokom prošle godine 12 pilota upravljalo putničkim avionima, da pre toga kompanija nije za njih obavila obavezne bezbednosne provere u MUP-u i BIA, čime bi to potvrdila, između ostalog da nisu prethodno osuđivani ili krivično gonjeni. Pored zabrane letenja kao najstrože kazne, kao moguće posledice u izveštaju se navode i kompromitovanje bezbednosti putnika i administrativne kazne. Ima tu još mnogo toga, koga interesuje, dakle, na BIRN istraživanje, znači, ali ono što je interesantno, u izveštaju se navodi, znači, da osim pilota ima taj još 101 član, to je to o čemu ste vi malo pregovorili, je li tako? Kabinskog i letačkog osoblja Air Srbije, koji nisu prošli pomenutu proceduru. Takođe, pominje se i da u izveštaju 27. novembra koji je dostavljen tadašnjem generalnom direktoru Danetu Kondiću, koji je mesec dana kasnije podneo ostavku kako je naveo iz ličnih razloga da je on upoznat sa svim tim problemima u toj kompaniji. To je potvrda praktično svega ovoga što ste vi sada izdali. Da. Nastavak. To je to. Dakle, ništa se umeđu vremenu nije rešilo. Normalno nemoguće je u ovako kratkom periodu, ali nadamo se da ćemo imati još, pošto smo sad otvorili tu temu i verovatno će biti interesantno za građane, iako je medijski mrak, ali ćemo mi naći način da do svakog građana ove zemlje dođe problem nacionalne kompanije. Ovo nije neki kiosk, ovo nije ne umanjujem vrednost bilo kakvog posla, ali se ipak radi o nacionalnoj kompaniji, našoj, koja nosi našu zastavu po svetu. Ali neki od pilota su otišli u svet, kao i vi, pa rade i u svetskim kompanijama. Da li oni predstavljaju opasnost po bezbednost putnika širom sveta? Pa da vam kažem, to je još jedna šira tema gde je vezano za naslov pljačka veka. Mi nismo imali potrebu da proizvedemo 100 novih pilota. Mi smo povukli po svetu neke ljude koji su, pitanje da li su imali tu predobuku kako treba, ali je bilo bitno da imaju 40.000 eura u džepu. Tako da banda koja je na čelu Air Srbije došla, oni su sva vrata gde je moglo da se krade otvorili istog sekunda i prepoznali su da zaposlenjem 100 novih pilota mogu da uzmu na 100 novih pilota sa 40.000 eura, sami izračunajte koliko je to novca. Plus kompanija, to je 40.000 eura u džep. Plus kompanija mora da izdvoji 50.000 eura da bi te ljude odškolovala. Znači, mi po pilotu imamo 100.000 eura trošak i na kraju se ispostavilo da svih tih 100 pilota koje smo mi iz naših džepova odškolovali u našoj kompaniji, danas nemate u Air Srbiji. Svi su uzeli dozvole i otišli u sve da rade. Nije bilo davno kad je pronađen strateški partner za srpsku aviokompaniju. Dakle, 2013. godine kada smo svi slavili kako je agonija problema u toj kompaniji rešena. Da. Nekoliko godina kasnije, znači, dolazimo do jedne činjenice koja svuda u Evropi je vrlo problematična, pogotovo za Etihad. Kako vi objašnjavate nedavne kadrovske promene u Air Srbiji kad je Davor Mišeljić, kapetan Air Srbije, koji učestvuje u njenom nastanku, dakle Davor Mišeljić, izvršni direktor za saobraćaj i član izvršnog odbora Air Srbije, napustio tu kompaniju? Pa znate šta, ja mislim da se tu radi o jednoj, mislim, mi ćemo još tek saznati neke stvari, normalno, da ne pričam po dolasku na vlast. Onda ćemo sve izneti u javnost, do detalja. Bilo je u medijima, znači kao da je juče bilo kada je prezentovana Air Srbija nama, običnom narodu, pričalo se od strane premijera da je to privredni projekat od 700 miliona. Ako se sećate, verovatno se sećate, u medijima je bilo da je to hoteli, da je to turizam, da je to razvoj, da je to tako dalje, tako dalje. Da bi na kraju sad posle 3 godine, mislim da je 3 godine, vi imate Air Srbiju sa dugom od 500 miliona. Danas. I ja pitam, gadi mi se da izgovorim to ime, Aleksandra Vučića,
kad pobegne iz zemlje, kome planira da ostavi dug od 500 miliona naše nacionalne kompanije? Ko će da vrati to? 500 miliona. 11 rentiranih Airbusova koji smo mi građani Srbije popravili su vlasništvo Jamesa Hogana i nekog društva od Arapa. Šta se desi kad povuku 11 rentiranih aviona? Gospodo, mi ostajemo bez nacionalne kompanije. Jer od bivšeg JAT-a su ostala 2 Boeinga. Pitam, gde je naš bivši JAT? 2 Boeinga imamo u vlasništvu i 11 rentiranih Airbusova. Očekuje se za par meseci da se povuče 11 rentiranih Airbusova, mi ostajemo, gospodo, bez nacionalne kompanije koja postoji 90 godina. Za par meseci je gospodar uništio nacionalnu kompaniju našu, koja postoji 90 godina. Vest da Etihad propada i ukida ulaganje u partnere u Evropi i da je Air Berlin bankrotirao i uopšte Etihadov brodolom na evropskom tržištu. To je vrlo interesantno. To je vrlo interesantno. Uznemirilo je zaposlene, vi ste u kontaktu sa svojim kolegama. Da, normalno, pa Air Berlin je kompanija koja je imala 1200 pilota i 120 zaposlenih, kompanija koja leti iz Berlina, iz vrlo moćne regije na svetu. U saradnji sa Etihadom Air Berlin je pre nekoliko meseci propao, zatvoren je, nudi avione po svetu. Etihad se povukao. A Air Srbija, sami razmislite, građani Srbije, i dalje cveta. Sa 11 rentiranih Airbusova, a Air Berlin je propao. Smo mi budale svi, samo mi recite. Ja moram da dodam nešto što me uznemiralo kada smo se pripremali za ovu konferenciju, a to je da vaše kolege znaju kada neko od tih neobučenih kadrova ide i neće da šalje svoju decu sa tim avionom. Šta da radimo mi ostali građani? Da vam kažem nešto moje. To je strašno. To je strašno. Mi pogotovo kapetani i instruktori, 10 instruktora. Pazite, vi ako imate 100 pilota, samo 10% pilota mogu da budu instruktori. To je najbolji od najboljeg. I to se godinama ulaže u te ljude. Moja kruna u Cirihu je kruna 35 godina provera, čekova, zdravlja, tehnike, svega. Mi smo toliko degradirani tim činom proizvodnje pilota, ubica, kapetana, kopilota u kapetane, da vi ne možete shvatiti dimenziju te degradacije naše profesije. Ko konkretno? Postoji li neki konkretno kapetan koga možete hoću da upravo to da vam kažem, da u ovom trenutku sada moja privilegija je da saznam na tom letu ko je taj gospodin i da ne pošaljem svoju decu tim letom. A vi nemate tu privilegiju. Vi imate 4-5 ljudi koji su danas ti ljudi koji... Molim vas, situacija koja se desila u Cirihu, vi možete napraviti 1000 letova kao kapetan ubica kome se ništa neće desiti, će sve biti normalno. Ali postoji nauka koja se bavi time, koja istražuje udes. Udes se desi kada se proizvede kapetan ubica zarad bande koja je došla. Udes se desi kada taj kapetan ubica ima neke probleme kod kuće. Kada ga zove supruga. A on ne sme ni da se javi supruzi na telefon. Kada popravlja stan, kada ima problema sa kolima. I nauka se bavi time. U jednom trenutku se sklopi 5-6 stvari koje dovedu do udesa. I u tom trenutku mora da postoji pravi kapetan koji će spasiti živote. Pravi profesionalac. Pravi profesionalac koji će spasiti živote. Dakle, da objasnimo, vi između sebe interno zovete kapetani ubica. To je neki vaš interni izraz. Pa da vam kažem nešto, vidite, vaši kolega i vas. Nakon dolaska ove bande, to mislim da to nigde u svetu nije viđeno, upravo sam objasnio da samo 10% ljudi može biti izdvojeno za instruktore. 10 instruktora je smenjeno. I vi ste ovde u ime svih 10 instruktora u Air Srbiji je smenjeno zato što kapetani ubice pored njih nisu mogli da prođu. Pa su morali da smene 10 instruktora u koje je uloženo, to je naše nacionalno blago. Hvala, kapetane Milinkoviću. Još jedno pitanje. Trenutno imate posao u jednoj od vodećih aviokompanija u svijetu, u Vjetnamu, tako? Zarađujete oko 20.000 evra. Koji je vaš poriv da dođete i iznesete sve ovo u javnost? Da vam kažem,
prošao sam kroz pakao kroz koji sam pošao, otišao sam u svet, imao sam malo sreće zato što nisam hteo da podlegnem lopovskoj platformi Air Srbije, zato sam proteran odavde. Proterali su me iz moje zemlje, rastavili od dece, ali sam na kraju došao u jednu od najboljih kompanija na svetu trenutno, koja ima 300 aviona. Sa najvećom stopom razvoja u svetu je ta kompanija, vrlo je cenjen pilot, veoma su visoke plate i verujte mi da živim u jednom potpunom raju. Razlog ove konferencije? Da, ništa mi to ne znači, ja se vratio ovde i pored toga, i pored sugestija mnogih zašto ideš da to pričaš kad živiš u bajci. Ja kažem, pa to meni ne znači ništa da živim sa nečim u sebi u bajci. I odlučio sam da dođem i da kažem ovo sve što sam rekao danas i iza ovog što smo danas rekli, što smo danas izneli, verujte da toliko još materijala ima, toliko još toga ima da kažemo, toliko toga ima još drugih ljudi koji ne smeju da kažu. Vi danas imate 1200 radnika u Air Srbiji i 200 pilota i 460 koji su prestravljeni. Vi ne možete da zamislite koliki strah vlada u Air Srbiji, a logično je kada su 10 instruktora Vlastimira Milinkovića i sve nas su nakazili, proterali, degradirali. Normalno da je strah. Strah vlada kao i u medijima. Hvala vam najljepše, kapetane Milinkoviću. Ovo su zaista strašne informacije o bezbednosti putnika aviona i kod nas i u svetu i kako smo nazvali ovu konferenciju pljačkom veka u Air Srbiji. Razlog zbog koga ste sazvali ovu konferenciju i na neki način uznemirili javnost, ja verujem da će biti uznemirena javnost sa ovim informacijama, koji je razlog? Dajem reč predsedniku Republikanske stranke Nikoli Stanguloviću. Šta reći? Ljudi nas gledaju uživo i live i ovaj snimak će biti preveden i pušten svim aviokompanijama značajnim u Evropi i u svetu. Ja prvo kao čovek sam frapiram ovim činjenicama jer i ja putujem kao i vi i moje dece putuju avionom. Ne znamo šta se dešava, ne znamo epilog ko sedi u tom avionu i na koji način je došao do toga. Ja i gospodin Vlastimir smo pričali puno o ovome. Jedan težak period koji je on prošao i iz kog je izašao ovakav kakav jeste kao jedan iskusan pilot i kao veliki čovek koji nije hteo da nosi odgovornost moguće tragedije na sebi. Hoću da poručim Aleksandru Vučiću, tom diktatoru, fašističko-komunističkom proizvodu koji uništava Srbiju i rasprodaje nacionalno blago, vodu, zemlju, kompanije, da neće moći dugo ovim strahom da vlada. Republikanci su pokazali ono što nijedna od političkih struktura nije pokazala. Mi trčimo u problem. Mi trčimo kod uplašenih, kod gladnih, kod opljačkanih, osiromašenih i poniženih građana Srbije. Ja i gospodin Vlastimir Milinković smo dugo razgovarali i prikupili sve podatke na koji način se sve pljačka Air Srbija preko goriva, rezervnih delova i još mnogo drugih interesantnih činjenica koje ćemo preneti tamo gde će nas neko slušati i ko će reagovati. Ono što je poenta ovog našeg sastanka je moja poruka svim bezbedonosnim agencijama u Evropi i svetu da treba da obrate pažnju i da izvrše politički pritisak na gospodara Vučića koji je privatizovao zemlju, koji zarad ličnog interesa proizvodi neadekvatne pilote,
koji svojim strahom vladom odlučuje o životu i smrti svih nas i da se preispitaju, ako ih već ne interesuje da li će avion srpske aviokompanije pasti na neku školu, na nečiji grad i zaviti u crno već crnu Srbiju zbog njega, neka razmisle da li adekvatni piloti sa adekvatno ispravnim avionima koji nadleću njihovu teritoriju mogu da padnu, ne daj Bože, negde u crkvu, u školu, pozorište, na sred ulice ili bilo gde drugo. Ako ih već ne interesuje bezbednost građana Srbije, neka razmisle o svojoj bezbednosti. Pozivam republikance širom sveta i regiona da podrže ovu političku i bezbedonosnu inicijativu republikanaca Srbije, koji kako brinu o svojim građanima Srbije, tako brinu o svim građanima u regionu i šire. Ovo ne može da se završi tako što će diktator, kukavica, lažov i kriminalac, šef političke mafije u Srbiji, zaustaviti tako što će zabraniti svim medijima da dođu ovo i da prenesu građanima Srbije. Aleksandre Vučiću, lažni care, republikance nećeš zaustaviti. Ni pretnjom, ni oduzimanjem posla, ni metkom u leđa. Ovo je prešlo meru. Ovo su činjenične stvari. Građani Srbije treba da shvate zašto sam toliko zabranjen, zašto smo toliko proganjani, zašto ste se vi okupili u ovolikom broju i zašto će neko odgovarati za ovo. Ja sam imao ogromnu zebnju i nosio sam tu odgovornost, kao i gospodin Milinković. Šta ako se desi neka avionesreća u periodu dok se mi ne obratimo javnosti? Ja i on smo bili u agoniji kao ljudi, da smo znali šta se dešava, da smo bili nemoćni jer je on trpeo strašan pritisak na porodicu, jer je razmišljao šta da radi, jer je imao svoju unutrašnju borbu kao čovek i koju je prelomio kao čovek i rekao je ja neću da nosim taj krst odgovornosti zbog nekog lopova koji je došao da zaradi ovde. Danas se obraćam Srbiji i skidam odgovornost sa sebe kao čoveka i predsjednika Republikanske stranke koji brine o svojoj zemlji, o svojim građanima i ugledu Republike Srbije u svetu. Skidam odgovornost sa gospodina Vlastimira Milinkovića, kapetana uglednog naše aviokompanije, a ne kompanije jednog kriminalca Aleksandra Vučića. Skidamo moralnu i političku odgovornost ovim našim obraćanjem u javnost. Mi smo naše rekli, mi smo upozorili, mi smo skrenuli pažnju kako srpske, tako evropske i svetske javnosti. Molim vas da ovo danas što ste čuli i svi oni koji nas prate preko medija shvate ovo kao posljednji krik upozorenja zdravog razuma, odgovornosti pojedinca i odgovornosti stranke koju smo preuzeli. Jedina smo stranka koja se osudila da u srce pljačkaške politike koju vodi Aleksandar Vučić sa izgradnjom Beograda na vodi na grobu čoveka koji je umro jer su ga njegovi zemunski klan njegov vezivao sa čarapama na glavi i na grobu mrtvog čoveka pravi svoju investiciju. Na grobovima potencijalnih 119 putnika je gradio svoju interesnu imperiju, da je postao milijarder.
Republikanci to neće dozvoliti. Fašističko-komunistički sistem koji vlada u Srbiji neće opstati Aleksandre Vučiću, kriminalcu jedan. Vođo najveće političke mafije u regionu. Koji misliš da ćeš popljačkati Srbiju i pobeći. Ja bih moje izlaganje završio, da ne pređem meru kulture, jer smo suviše dali značaja nekome ko ne zaslužuje, a moramo, jer vidite da su ovo strašne stvari. Pozvao bih ovom prilikom sve institucije sistema koje su pod šapom jednog diktatora, fašističko-komunističkog, da se slobodno obrate Republikanskoj stranci. Republikanska stranka će pružiti punu moralnu, političku i fizičku zaštitu od kriminalne organizacije Aleksandra Vučića. Neće se vladati sa novim zemunskim klanom, ala Milan, Zelja, Zvonko i ostali banditi. Neće se sa čarapama rušiti tuđe kuće, neće se blago nacionalno piloti koji su ugled i bezbednost naše dece otimati i isteravati iz ove naše lepe Srbije. Pozivam sve da još jedanputa se pokrenete, da se oslobodite straha. Nemojte da danas, sutra žalite za time, da ste propustili priliku i da možete da kažete nema ko. Ima ko, može, ko sme i ko zna da se suprotstavimo. Ja bih sa ovim moje lično izlaganje završio i ako ima neko pitanje, slobodno možete da postavite. Zapamtite samo da će ovo biti prevedeno na engleski jezik, da će ovo biti poslato svim aviokompanijama u Evropi i svetu i da sam ja već zastražio od naše centrale republikanaca i u Balkanu i u Americi da nas zaštite od političkog progona i od kriminalnog progona mafijaške organizacije koje je izvor zla, pljačka i destabilizacije Balkana. Izvolite. Ima li neko pitanje? Izvolite. Htio sam da pitam, što se tiče ovih pilota, 100 pilota koji su, da li bi i jedan uspeo da prizemlji avion da su bili na vašem mestu? Hvala. Pa da vam kažem, da vam dam samo preciznu informaciju vezano za to. Tu je zaposleno 100 novih pilota koji su morali da plate tal da bi ušli, da bi kupili to svoje radno mesto i ja sada ne mogu da grešim dušu da među tim ljudima nema ljudi koji su dobri piloti, iako su platili svoje radno mesto i sve to stoji. Međutim, vi sami znate kada se nešto plati da kriterijum onda nije takav kakav bi trebao da bude, ili je veći interes uzeti novac i skupiti od 100 pilota po 40.000 nego voditi računa o profesionalizmu. Ali, šta je tu mnogo važnije? Ako su oni od kopilota napravili kapetana koji ni u kom slučaju nije smeo da bude na kapetanskom mestu jer je nebezbedan, onda vam je jasno kako im je bilo još lakše da od tih 100 ljudi uzmu 40.000 eura i da ih proizvedu u pilote. Jer njih to ne interesuje. Jer to su piloti ubice. Novinari koji nisu došli ovde nisu čuli da se radi o pilotima ubicama. To znači to su novinari ubice. To znači novinari ubice, piloti ubice i ko stoji iznad svih tih ubica?
vrlo ozbiljna situacija u našoj aviokompaniji, našoj nacionalnoj aviokompaniji koja nosi našu zastavu svuda po svetu. Ima li još neko pitanje? Postavio bi dva pitanja. Prvo pitanje, objasnite nama koji ne znamo i ovima 99% koji budu slušali ovu konferenciju, šta radi kopilot u avionu? To je prva stvar. Znači, šta je njegov posao, jednog kopilota. A druga stvar, da je ovo pričao bilo ko drugi sem neko iz prve ruke, vi ste direktno, znači, učestvovali u svemu tome, vi, ako ko može da priča o ovom problemu, onda ste to vi i još 10 vaših kolega koji možda ne smeju, evo smete vi, ja ne bi verovao, odmah da vam kažem, ne bi verovao nikome drugome, nego vama verujem, drugome nikome ne bi verovao ovo, ne bi verovao ni sebi. Vama verujem jer ste iz prve ruke. Toliko, hvala. Pa ovako, na prvo pitanje, da uprostim, pojednostavim stvar, na levom sedištu sedi kapetan, na desnom sedištu sedi kopilot. Kopilot je mlad pilot koji je došao sa akademije i koji sedi na desnom sedištu i potpuno obavlja istu funkciju kao i kapetan, ali njegova dužnost je da o takvim situacijama pomaže kapetanu koji donosi odluke u takvim situacijama kada dođe do otkaza i kada dođe do takvih problematičnih stvari. Jedan kopilot treba da izleti oko 3000 sati, što ide između 3 do 5 godina na desnom sedištu da bi stekao iskustvo, a onda prošao teške provere. Prošao ground school, to znači školu, prošao simulatore, gde je svaki dan proveravan i testiran i nakon toga ušao u avion gde je proveravan i testiran da bi se na kraju od njega proizveo kapetan. Jer je kapetan taj koji ne može da napravi grešku. Kapetanova greška je udes. Kapetanova greška je udes. I kopilot je taj koji godinama sedi i stiče iskustvo da bi jednog dana uopšte imao priliku da podlegne proverama da bi postao kapetan. Mi imamo 5 ljudi sada u našoj kompaniji koji su godinama pokušavali da prođu te čekove, međutim, iskusni instruktori JAT-a koji su smenjeni, to nikada nisu potpisali i odobrili. Da bi dolaskom bande izabrali, to vam je model, dođete među 10 ljudi i pitate ko je najgori među ovih 10 ljudi i ko je stalno ugnjetavan. Daj mi tog najgoreg i stavite ga na čelo. To je osveta, kompleks. Ali je to drugo, neću da umanjim vrednost druge profesije, da me ne razumete pogrešno, ali ipak proizvesti takvog čoveka i staviti ga na levo sedište, da imate 120 ljudi iza sebe, da imate loše vreme, gde imate kašnjenje, da imate umor, da imate čitav sklop, neće odreagovati, neće spasiti živote. Ima li još neko pitanje? I rekli ste jednu jako važnu stvar, da verujete meni, međutim, verujte mi da za ovo prvo treba pogledati naš kodeks, naše profesije. Mi piloti ovo ne radimo. Ovo je vrlo teško za mene. Razumete? Jer ja, kada budem bio u poziciji da govorim samo o politici i da vodim političke duele i da se borim protiv bagre lopovske, bit će mi mnogo lakše. Ali ja imam poseban odnos prema mojoj profesiji i tu me ograničava dosta da ja mogu da ovo iznesem na način na koji bi stvarno izneo. Najveću odgovornost imate upravo prema građanima Srbije i njihovoj deci. I verujte mi da imamo sada 200 pilota u našoj kompaniji koji su prestravljeni i lete pod pritiskom, prestravljeni. Da li će nekom da im skine glavu zato što su napravili malu greškicu, zato što su nešto pogrešno rekli. Hvala najlepše. Ima li još neko pitanje? Dajem reč gospodinu Sanduloviću. Hvala, gospođo Branka. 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 H
kad sam se vratio u politiku, sve najgore stvari su prešle preko mene. Vidim da ozbiljna lica, vidim da će mnogi sa velikim znakom pitanja ući u avion. Ovo će proizvesti velike probleme onima koji su ušli da pljačkaju. Osjećam se u ovom trenutku mnogo teško. Teško izabrati pravu reč, a bez one drame, znate ono kad brišete suze ispred naočara, suza nema, i vodite monolog, a ne dijalog sa publikom. Želeo bi da celoj Srbiji dam jednu ljudsku poruku, više nego političku. Došli smo do kraja. Ima gore. Gladni, poniženi, nosimo krst srama genocidne nacije, zbog čoveka koji nas predvodi i ide, izvinjava se u ime nas, a ne u ime njega, koji je proizveo grobove u Hrvatskoj, u Bosni, na Kosovu, i da je svuda napravio rat i otvorio grobove za sobom. Zadnji zadatak mu je da nas podeli ovde u Srbiji i da završi svoj čin, da bratoubilački rat napravi u Srbiji, da otvori grobove u Srbiji. Ja ti to, Aleksandre Vučiću, neću dozvoliti. Ni tebi, ni tvojim profašističkim i prokomunističkim saradnicima. Više nije pitanje da ću se politički pozicionirati. Ovo je pitanje života. Ovo je pitanje nacije. Molim vas, Srbijo, ponosna, časna, hrabra, čestita, dajte da prekinemo ovo. Kako god, možda će da onaj poluproizvod ljudski od Vučićevića da ovo kaže poziv na linč i rat, i možda sam izvršio još treći atentat odavde ovim rečima. Ali građani Srbije, republikanci su tu, nema straha, deca su vaša u pitanju, sramit ćete se svog straha jednog dana. Ovo mora da se zaustavi, ovo mora da prestane. Mi ne dugujemo život nikome. Svoj život u naše ruke, život naše dece u naše ruke. Toliko od mene. Hvala vam najlepše. Prisustvovali ste konferenciji za novinare, bez novinara, pod naslovom Kapetani ubice i pljačka veka Air Srbije. Tema koja je vrlo uznemiravajuća i koja je trebala da zabrine i sve medije kako bi preneli građanima koji imaju pravo na dostupnost informacija. Hvala najlepše.